Miloš, evo čestitamo na ovoj premijeri večeras. Kako su vaše očekivanja od filma i šta je bilo negdje najizazovnije u radu na ovom ostvarenju? Ovo jeste jedan od poslova u nizu poslova sa sličnom tematikom, sa sličnim sadržajem. Ali ono što mi glumci sada u ovim svojim životnim fazama svakako biramo i što treba da dajemo svojim likovima jeste i neka naša ljudska zrelost i bukvalna fizička i životna zrelost. I ovdje je jako uzbudljivo bilo što to jeste thriller, ali ovo je thriller koji je imao 2, 3, 5 vrlo, vrlo lepih emocionalnih i emotivnih punktova. I kada je u pitanju ljubav tog obaveštajca, bivšeg obaveštajca, kada je u pitanju njegova ljubav prema sopstvenoj ženi, koja je tragično završila svoj život, i kada je ljubav prema personifikaciji njegove samoće i njegove izolacije i samoizolacije i otuđenosti, kada je ljubav prema tom psu sa kojim on provodi vreme. I zato sam smatrao da je slična, a opet različita karakterizacija u pitanju. I vrlo sam zadovoljan i pogledali smo film pre nekoliko dana. Jako se lepo prati, jako se lepo gleda. Sasvim pristojno mi to igramo. Ja sam zadovoljan sa onim što sam kao glumac uspeo da iznedrim u smislu empatije moje glumačke za to što jeste bio glumački zadatak i što jeste bila ta karakterizacija. Ja verujem da će ovo da baš bude traženo sad. Naravno, ovo je posao gde smo mi osuđeni da razni pričaju o nama. Mi smo na tapetu, pogotovo reditelji i glumci. Mi smo uvek na tapetu i bit će verovatno zaključaka i ovakvih i onakvih, ali ja verovatno se ne bih ni usudio nikada da radim taj posao kada bih se obazirao na to šta ljudi pričaju. Raditi treba maštati, treba stvarati. Ovo je bio posao koji je imao neku svoju specifičnost. Za vrlo malo dana smo ga snimili, ali nismo ga snimili za malo dana zato što, ne znam, nismo imali vremena, nego što je sam sadržaj negde bio vrlo kameran i intiman, pa je to stalo u tih 15-20 snimajućih dana. Da. Čini mi se da možemo da povučemo paralelu sa filmom John Wick. Da li ste možda negde svoj lik gradili upravo na... Ne opterećujem se produkcijama. Da, ali stranim. Pogledajte film, ajte pogledajte, ste pogledali film? Nisam ja vas. Eto, pogledajte film, pa onda ćemo da raširimo priču i da se bavimo detaljima i temama. Donekle jeste podsjećao, ali smo imali jedan dogovor i imao sam jedan amandman, ja glumački, gde sam tražio da se ova priča odomaći na neki način. Ne mogu da kažem da se posrbi negde univerzalna, ali je falilo je on, u scenariju je nedostajalo one slatkoće i one gorčine i onog malo derta koji su scenaristi doradili i nadomestili. I ovo jeste priča ipak o našem obaveštajcu i o našem čoveku koji na zalasku svoje karijere opet je pred onim suštinskim izborom, životnim, koji svako od nas živi, izabrati na samom zalasku i na kraju svog života sebe, moralnog i čojstvenog, ili nečasnog i nemoralnog. Kako trebalo baš ovaj film ljudi da pogledaju bioskopima? Zbog sasvim pristojne igre, zbog uzbudljivog zapleta i zbog jasnog i poučnog epiloga. A koja emocija će prevladati na kraju? Stvari imaju onakav oblik kakav im mi dajemo, znate. Ja sam emotivno reagovao na nešto što mi je bilo napisano i predloženo, a na vama je da svako od nas ponaosob, to je, mislim, smisao filma jeste da zadire u one strune, u one emocionalne, one receptore naše. E sad, da li je, koliko je i da li je to moguće kod ovde, pogledajte koliko ljudi ovde, ja nisam čarobnjak. Nisam čarobnjak, ali film svakako ima jedno čarobno dejstvo. Ovaj film može tu vrstu emocije da izazove i da proizvede. Šta je vama bilo najzahtevnije dok ste spremali ovu ulogu i koje emocije ste to vi proživljavali? Pa ta pretpostavka iskušenja kako živeti, a ne svetiti se drugima za nepravdu koja ti je učinjena, kako živeti
a biti častan, biti moralan i u tom poslednjem iskušenju životnom ipak sebe sačuvati i ne zgrešiti. To su sve kategorije koje su univerzalne, bez obzira da li se radi o obaveštajcima i bez obzira da li se radi o medijima. Eto, ajmo da se bavimo, vi ste ovde predstavnici medija. Sigurno ste u situacijama kada morate, pogotovo i mlađi ljudi, sigurno ste u situacijama da izaberete onako čojstvo, junaštvo svoje u odnosu prema nekom poslu, prema nekom izveštavanju, obaveštavanju, pa pretpostavljam da ćete i znati o čemu pričam. Stvarno, je vaša nikoli da se osamljate, moram i sada da provodim vreme sam. Mi smo imali priliku da pogledamo film, ali verujem da je tako. Koliko ste vi privatni iz sebe nekako pronašli u tom? Ja ne živim sam, mi smo se večeras zajedno. Ja nisam nikakav čudak, nikakav osobenjak. Ja mislim da čovek je onoliko čovek koliko je širok da čoveka i da ljude primi u sebe. Tako da ja samo mogu nekakvu imaginaciju samoće i neke rezigniranosti ljudske da podrazumevam u mašti svojoj glumačkoj. Imam veliku porodicu, imam puno prijatelja. Moji prijatelji će večeras doći ovde, smejaćemo se, radovaćemo se, tako da ovaj glumački zadatak je da, i glumački posao je da mašta i da bude kreativan i da neke stvari u životu pretpostavlja. I što je sposobniji za to, toliko je i sposobniji kao glumac. Koja je glavna akcija na scena? Da li vam je nešto bilo posebno? Ništa spektakularno, mislim. Navikao sam na pištolj u filmu i nisu neke preterano zahtevne akcijne scene, ali su taman dovoljno koliko je to potrebno za zaplet i za radnju koju film ima.